Pozdrav svima, dobrodošli u četvrto predavanje iz vokalno-instrumentalne nastave na Visokoj školi za obrazovanje i vaspitača u Novom Sadu. Danas ćemo govoriti o muzičkim intervalima. Dakle, ako mi recimo napišemo ovako E1 i G1, šta mi možemo ovako grafički da zaključimo? Pa možemo da zaključimo da je ton E niži od tona G, je li tako? I to je otprilike to. To nam govori nešto, ali ne baš sve ono što bismo mi želeli da znamo o rastojanju između ovih tonova. Ne govori nam koliko je tačno ovaj viši od ovog, odnosno koliko je ovaj niži od ovog tona. Da tako. Zašto je to važno? Pa jednostavno, čovjek kada sluša muziku, on ne sluša zapravo pojedinačne tonove, nego sluša takozvani melodijski hod, odnosno sled tonova. Znači, za vas je mnogo značajnije ne da je ovo ton E i da je ovo ton G, nego kakvo je rastojanje između njih. Zato što upravo to rastojanje određuje karakter melodije. Vi biste mogli to rastojanje da prebacite na bilo koji drugi ton i da dobijete otprilike isti osjećaj melodije kao i da svirate E i G. Razumete? A da služite izolovano tonove, da čujete E, pa da čujete G, pa da čujete D, tako da je to vam ne predaje baš toliko informacije i emotivno nema tu snagu kao što imaju sukcesivni, odnosno melodijski ili harmonski, odnosno istovremeni intervali. Dobro. E sad, kako ćemo saznati koji je interval između određenih muzičkih tonova? Pa ajde ovako da pojednostavimo stvari. Dakle, muzičkih intervala ima mnogo. I logično mi ih nećemo sve raditi jer nam nisu svi značajni. U dečjoj muzici intervali koje ćete sretati su prilično ograničeni i mi ćemo se skoncentrisati na te koje ćete vi vidjeti u svojoj vaspitačkoj praksi. Ok. Trenutno se bavimo samo tonovima koji se nalaze na ovim belim dirkama. I sad, ako se sećate priče od prošlog predavanja ili ako pogledate taj video, videli ste da mi u C-dur lesnici imamo sljedeću situaciju. Dakle, rastojanje između bilo koja dva susjedna tona u C-dur lesnici je ceo stepen, osim tonova E i F i KC, između kojih je polustepen, zato što nema ove crne dirke između njih. U redu. E sad, prevedeno na jezik muzičkih intervala, zato što stepen i polustepen, to jesu rastojanje između tonova, ali nisu muzički intervali. Sada, kada bismo imali uživo nastavu, mogu bih da vam pričam o tome, da vam objašnjam, da me pitate, ali u ovakvom formatu to zaista nije važno. Međutim, postoji jedan vrlo jednostavan način kako se cijeli stepen i polustepeni prevode na jezik muzičkih intervala. Dakle, ceo stepen se prevodi na interval koji se zove velika sekunda. A polustepen se prevodi na interval koji se zove mala sekunda. Dakle, interval između susjednih tonova na belim dirkama se uvijek zove sekunda. Velika je kada između njih postoji crna dirka, tako, i ove ostale tri, a mali je kada između njih ne postoji crna dirka. I to je ovako prilično jednostavno i mislim da se time ne može biti problem. E sad idemo dalje. Ako uzmemo recimo, pogledamo ova dva tona ovdje. To su nam tako fa i la. Između te dve bele dirke postoji još jedna bela dirka. Je li tako? Ako ih razdvojimo, ovaj interval na dva manja, odnosno na dve sekunde kao što smo malo pre naučili, imat ćemo interval FG i GA. Pa tako, FG, GA. Koji je interval FG? FG nam je interval velike sekunde, izvinjavam se što je jednako stepenu, budući da imamo crnu dirku između ove dve B. Interval GA nam je također velika sekunda iz istog razloga. Kada se spoje dve sekunde jedna do druge, dobije se interval koji se zove velika terca.
Pogledajmo sada to interval A, C. Dakle, A, C. Između A i H postoji crna dirka, pa je to velika sekunda. Između H i C ne postoji crna dirka, vidite, pa je to mala sekunda. Kada se spoje velika sekunda i mala sekunda, dobije se mala hertza. Dakle, kada imate situaciju da gledate interval između dve bele dirke, između koje se nalazi još jedna bela dirka, to je sigurno terca. Da li velika ili mala, gledate iz kakvih je sekundi ona sačinjena. U redu, dve velike sekunde daju veliku tercu, a velika i mala sekunda daje malu tercu. U redu. E sad, ako posmatramo dve bele dirke koje imaju između sebe još dve bele dirke, kakva situacija se primećuje? Pa, evo, pogledajmo sada recimo C i F. Koliko imamo dirki između ove dve bele? 1, 2, 3, 4. U redu, zapamtite, 4. Između D i G. 1, 2, 3, 4. U redu. E, A. 1, 2, 3, 4. U redu. F, H. 1, 2, 3, 4, 5. Sad verujte mi na reč, sve ostale, kada bismo posmatrali bilo koje dve druge bele dirke, dve, između kojih se nalaze još dve bele dirke, sve bi imale između njih, da vidimo, četiri dirke, samo bi FH imalo pet. Interval između dve bele dirke, između kojih se nalaze još dve bele dirke, zove se kvarta, znači se brojem četiri, i svaka kvarta je čista, osim kvarte FH koja je prekrivena. Dakle, svaka je čista dok ima četiri dirke između, kada ima pet, reč je o prekrivenoj kvarti. I poslednji interval koji ćemo raditi su kvinte. E sad, kvinte funkcionišu na obrnut način, odnosno na kvarte. Sve kvinte su čiste, osim kvinte HF. E sad, možda ćemo ovdje da opišemo još par nota. DEF. Koja je umanjena. Zašto? Pa ako pogledate ponovno izvojite dirke, znači uzmemo recimo C i G, znači dve bele dirke, između kojih su tri bele dirke, prebrojimo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sve će imati u sebi šest dirki, osim kvinte HF, koja će imati jednu manju, odnosno kvinte. Dobro, to je to što se tiče muzičkih intervala i to je sve za ovo predavanje i vidimo se na sledećem predavanju.